Informaciju celokom. Znači imam ove povuku, ali nemam vreme, nemam bodove, nemam. Ono što radim na celokom da dobijem. Nije mi krenulo samo s njima. A jesi provjerio kablove? Pa sad sam ga pipnuo, ne znam da li je. A gde je onaj koji što si juče napravio? Ajde, povuku je sad. Kako je? Kabel je isto. A gde ti je ono juče što si drže jedno? Ono belo. Znači da ovom bozu neće imati što treba. Ne, ja sam sam povuku snimao.